Окей, имам балони. Где да их ставим? Овде? Не ту. Е, баш овде. Окей. Окей, све је спремно. Ови људи су одрадили одличан посао са балонима. Надам се да ће се тати свидети. Знам да су ово његове омиљене боје. Црна, златна и сребрна. Надам се да ћемо се свидети. Окей, сад је време да донесем чипс и кокице. Окей, чипс је овде. И кокице. Хајде да донесемо переце. Poslednje, ali ne najmanje bitno, perece! Wow! Ćao, Seli! Ćao! A mogla li da dobijem malo njima? Ne, Seli, žao mi je, ne možeš dok ne dođu ljudi, jer je tatina rođendanska žurka. O, to je verovatno specijalna isporuka za tatu! O, zdravo! Zdravo, ovo je vaša pizza. Hvala. Okej, prijetan dan. Takođe. Wow, Seli, vidi šta imam. To je tatina specijalna isporuka. Vidi, Seli, vidi. To je pizza sa sirom. A to je moja omiljena. Mogu li da je pojede? Mogu li? Ne, Seli. Mogu li? Ne, Seli, ne možeš da je pojedeš jer je za žurku. I to je tatina omiljena pizza sa sirom. Molim te. Žao mi je, Seli, i meni se jede, ali moramo da je čuvamo. Okej, hajde samo da je poklopimo i da ostane topla. Hajde, vidi ovako. Wow, vidi kako je lepo, izgleda sjajno. Dima je odradila sjajan posao sa dekoracijama za tatin rođendan. U, imamo perece, kokice, čips, pizza! O, molim te, neka je pizza sa sirom. Da, to je pizza za žurku. Uzet ću samo jedno parče. Ovo parče. Okej. Hajde da poklopimo kutiju. Okej, vreme da uživamo u svojoj pici. Šta? Ko je pojao parče pice? O, Seli, šta to radiš? Ko je pojao parče pice? Ne znam. Jesi ti to uradila, Seli? Ne. Seli, Seli. Da, Dima. Jedeš picu? Ne, Dima. Pričaš laži? Ne, Dima. Otvori širom. Ha, ha, ha. Nisam pojela picu. Ali, narode, komentarišite ispod. Ko je pojao parče pice? Je li to bila Seli ili neko drugi? Pa, ja ne vidim nikog drugog u kući sem mene i Seli. I narode, ne zaboravite da stavite jedan veliki like na ovaj video. Komentarišite ispod i poželite tati srećan rođendan. Ćao!